Grupa Tate za decu Zrenjaninicima je poznata po brojnim humanitarnim akcijama sprovedenim u proteklom periodu. Grupa je oformljena sasvim slučajno i cela priča je krenula akcijom za prikupljanje sredstava za lečenje devojčice Lane. Pa u principu sve je počelo spontano, kao i sve dobre ideje koje krenu tako spontano. Sedeli smo, razgovarali smo, bila je jedna devojčica bolesna i razmišljali smo da pošaljemo SMS. I onda smo došli na ideju, Darko i ja, pošto se malo u slobodno vreme bavimo i fotografijom, da organizujemo neko mini fotkanje i da skupimo na taj način novac, da fotografišemo ljude u zamenu za poslate SMS-ove ili za ubačen novac u kutiju koji bismo uplatili direktno na račun devojčice. I kako smo krenuli tu priču, pridružili nam se par prijatelja koji su nam pripremili vizual, napravili smo malu grupicu na Facebooku, event i sve ostalo što ide uz to, jeli, sa modernim tehnologijama. I u principu ljudi su počeli da se priključuju. Tate iz grupe Tate za decu ponosni su na sve sprovedene sopstvene akcije, ali i na uključivanje u druge humanitarne aktivnosti. Najponosniji su međutim na obnovu igrališta u naselju 4. juli i posebno na to što je akcija privukla veliki broj komšija i pokrenula dobru energiju među sugrađanima. Generalno smo najponosniji što smo se uopšte uključili u neku vrstu vraćanja ovoj zajednici, barem dela onoga što smo mi dobili. Znamo da među našim sugrađanima ima mnogo onih koji ne mogu da priušte ono što mi imamo, koji ne mogu da uzmu zdravo za gotovo to što mi uzimamo zdravo za gotovo svaki dan, a to je redovan obrok, krov nad glavom i tako dalje. I drago nam je što možemo da pomognemo tim ljudima. S druge strane, naš rad se ne ograničava samo na taj deo. Mi smo se, evo konkretno ovo igralište na kom se sad nalazimo, smo delom i mi revitalizovali. Bilo je dosta nebezbedno za decu. Falilo je mnogo ovih sedelica, dasaka i koje čega. I tu se uključila gomila naših komšija, prijatelja, što donacijama, što svojim fizičkim radom. Umeđu vremenu smo prijatno iznenađeni, došli smo sada posle zimske pauze i videli da je neko nastavio naš rad, tako da su dodatno popravljene još ljuljaške, što je sjajno. I u principu to je i cela ideja da se taj virus širi, taj pozitivan virus, ne korona, da se širi virus dobre energije i da se ljudi uključe i da oporave ovu zajednicu, jer ipak na nama počiva i od nas sve kreće i na nama se sve završava. Iz grupe Tate za decu pozvali su sugrađane da pomognu i rad grupe Obrok za porodicu i da na taj način pomognu svakom sugrađaninu koji je u stanju potrebe da ima siguran obrok svakog dana. Konkretno nemamo nekih većih planova u smislu da imamo nešto već određeno, zacrtano. Kao što rekoh, većina stvari koja se kod nas odvija ad hoc, od danas do sutra, pojavi se neko sa nekom potrebom, mi vidimo gde možemo i kako možemo da pomognemo, povežemo ljude, neko se javi sa problemom, onda mi vidimo da li mi možemo da rešimo, da li može neko drugi da reši i najmanje što možemo je da spojimo ljude. Ali konkretno bih pozvao većinu naših sugrađana da se uključe radu Obroku za porodicu Zrenjanin. Oni su stvarno, ja mislim, izneli veliki teret za porodice koje dolaze iz relativno loših standarda i uslova života. Mislim da oni stvarno lavovski deo posla rade i njima treba najviše pomoći. Mi se uključujemo koliko možemo takođe i oni, ja mislim, da zaslužuju mnogo više pomoći. Članovi grupe Tate za decu i njihovi prijatelji podelili su ove godine i paketiće deci iz ugroženih porodica sa teritorije grada. Trenutno prikupljaju pomoć za jednu porodicu iz Mužlje i jednu porodicu sa Nove kolonije, pa svi koji mogu pomoći na bilo koji način, Tate mogu kontaktirati na Facebooku u okviru grupe Tate za decu.